Pozdrav svima, ajmo, nastavljamo. Jevi ga dok otvaramo se. Ajde da vidimo što kaže. Dvije ove.
To mi sviđa, tri boje i to je to. Dva ova i dva ova. Ne, četiri ova. Četiri ova i dva ova. Aha, ček se ono, eto. Dobro. Ajmo opet. Jesmo. Da. Aha. Devetka. 4, 6, 8, 9. Raspala. A da, ovo trao čvrst od hit. To je to. Trojka.
Joj, jesu ga zakomplicirali, majko drage. Idi ovo. Strašno. Baš su ga zakomplicirali. Petica. Ovo. Svrni. To. Tako. You're listening to Chill Your Mind Radio. Dobro. To ide. Super. Mam ja to ide tu, ali... Samo malo brba. Tome nazad. Da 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 da
Sad ovo sve super se peto. Ali to je visi u zraku nekako. Slika broj 9. For more music, check out our Spotify and YouTube playlists. Enjoy. Dva dugačke. Ovdje ide jedan, ovaj crveni. Desetka. Don't be afraid. We are success.
2 za slabost. A oni idu. O, Steki, a di si ti? Ide, ide, pomalo. Malo se pati, malo dobro je. Ali gura, gura, gura. Gdje je ovo uče, unutra uče? Tako. Če ima kod te steki? Si živ? Dva ova i jedna 13. 17, 13. Ima li kraja toj formuli? A ima, ne sekiraj se. Ište, ne se niko ne sekira. Daj završim, završim. Evo, to je to. Ovo je završim što imam na stolu i... Biće, samo da ne puca, neće pucati jac, pozdrav, šta ima jac ova? Otkud tebe rano onako jac je? Malo sam se iznenadio. Neka, neka, svaka čast, bome si iznenadila, mena, vjerujem i ostalo. I ovdje ide osmica. Četiri. Šest. Sedmice. Osmice. Morat će jebene roletne spustiti. Ne vez, ne spustiti. Tri sedmice, 1, 2, 3. Steki, treba te jaca, steki.
Dobro, u redu, e, u redu je, Jarane, u redu je. Jel ti sad dobro? Dobre, ajde. Skinula si Apex. To Krki neće nikad igrat. Evo, reži mi vamo kad ja to zaigram. To je toliko... Beh. Ja ne znam da sam probao ih jedan put. Ne, hvala. Koji sad ide, brak? Ma hajde usreći me malo, što pre, zbog nas je ovo veče palo, zar ne? I zvezde rasule po nebu, baš sve, iz ovog našeg gnezda gde bi. Špaci donira Ojrić, kaže mjau, bit će te mjau, nisi me baš uplašila jako, mjau, hvala ti Špaci. Znači imam ovog jednog. A ja nova, je li tako? Da. Znači nova ide. Ovako ide ovo, ide na tu, dobro, a ovo na ovom ide obrnuto, bravo, ja jesam pametan, boli glava, ne, ja sam skontio, pozdrav Adi, ide gura, ne dam se. Muče mene Kinezi, ali mučim ja njih. Šta sad kažem? Kako je na slici glupo napravljeno, ne veze. Da, crnih nema, nijedan drugi. Ali ovi srednja svakako, kakav si ti to Krki, ajme, odvratan sam, šta da ti kažem, baj, fuj. Ja se gadim sam sebe. Pravi muški gad. Evo, neće moći tako, dobro, to moramo negdje. Krivo mi samo što je MC nikako da gleda. Ovo je njegovo područje. Da on kaže li to valja, ne valja. You're listening to Chill Your Mind Radio. Da vidimo šta kaže. MC, znam ja da on radi. Ja radim pa gledam streamove. Dobro, možda baš radi. Evo je, radica je došla. Uj, kako je ovo sve, beh. Boga mi, ima ga. Ja. Nema od njega ništa, zna. Šta ću mu ja? Nek radi.
Ne kralje, pa imaš kom prat noge. Ki? Čekaj, ali jedan ide ovaj? Samo vas krivi uzim, pa da. Fuj to, jeje. Pa da. Tako. Ovo ide tu. Pardon. Ova dva idu tu. Ide gore. Jel, gdje su mi antenice? Ej. Aha, vidi. Tako. O, bole, hvala na ruži i hvala na 100 mana. Svaka čast, hvala ti, hvala ti. To jesmo. Eh, sad to treba negdje nakačiti. Jebamo je svakog, ja znam gdje. Sve si to super zamislio, ali... Gdje da ja to stavim?
Ti ideš tu. Ideš tu, a ti ideš tu. Bravo za mene. A, jesam ga skonto, Jesam, zajeba. Kurčići. Tri ova. Ti se drogiraš. User joined your channel. Dobro veče. A, ti si Bale. Šta ima Bale? Radiš. Evo, jebem radoznale, šanse. Slažem ovo, guvance. Ti. Ej, imaš update na Windows, krki. Da, vidio sam kad sam tu palio stream. Kad sam palio stream sam skonto, evo. Bravo za mene, evo. Nije dugo bio je. Da. Neka slika ovdje ide 2 2 2 9 9 9. Ako ne znaš ko sam. To. To je to. Aha, jedna crvena, jedna crna. Evo, jako bi se sviđao Bole, samo jako je zajebano za sklapat. Šta da ti kažem? Lego je puno jednostavniji, znaš. A nisi mogao da nađeš uputstva na kompu? Ne. Šta god da... Upisujem, ne upisujem, izbacujem, ne izbacujem, znači, ne. Jednostavno, ne. Kako ti se zove model? Jebaj ga sad. Pa upisao sam ga na... Aha, Mork. To je od Morka. Mork. F1.sf90, eto to je. Naslov mislim da sam stavio kako treba. Aha. Jel on većinom izbacio od Formule 1, kužiš ono, mislim baš Formule 1. Jel to je zapravo taj model, to je, ne znam. 2019. godina, ali kako već ide. Da vidimo ovo što kaže. Ideš ti, ideš ti. Isto. Pa da.
Eto, ovo je to. Dva ova, tri i na četvrta. Dobro. A da, svi oni tražu da mora da kupiš, da bi ti poslali PDF. Naravno. Osmica ove sedmice. Sve je džubrad, ja? Sedmica ide. Ne, ovo ide s ove. Ovo ide s ove strane. To već, da. Šta kaže, ovdje šest. Ovdje. Dobro, četiri ova. Uš lakše mi, manje, imam više mjesta na stolu, bla bla bla. Uglavnom, sve je bolje kad im je na kompu, ali eto. Stać. A valjda je tako. Jebi ga. Pa je. Sam si sebi ovaj EA Play na Originu. Dobro. Stvari nisam uzeo EA Play, nego onaj Origin, kako se zove, Play. To
Može da igraš dosta dobrih, mislim možda igraš one igrice, ne možeš one najnovije baš, ali možda imaš one, da igraš one starije. Pa dobro, uzeo si onaj kao premium account kao. E, to je to. Samo pazi. To dobro pazi, kad ti istekne, ali ti automatski ne produže. Pa ne možda mi produži ako nije ništa na računu. Dobro, to stoji. Pa. Znam da to automatski produži. Trinajske dvije sedmice. Meni opet ping, mene opet ping zezu. Šta mu je? Ne, ne ping, nego paket loss. Evo imam 6% paket. Lako pada. Pa ne znam, nemam pojma šta je. Juče, sinoć, opet, preko 1000. Ujeb. 1000 pinga i... jedno, 40-50 paket loss. Znači ja vas čuju, ja pričam, sinoć, ja pričam, niko meni ništa ne odgovara. Nisu da naljutili se kaj vidi šupa, pa, niko neće da odgovori. Ne znam ko je bio, si bio sinoć u sobi, nemam pojma. Ne znam, ja sam ošao poslije, ma nisam stvari, ja sam ošao s Jacom, ne ti špaci i rule ste ostali, jel tako, ja sam ošao s Jacom igrati. Dajmo što kaže ovdje. Zakači kaže na ovo. Aha, iznad toga. Dobro. Ja, ali Arane, ne ide to na to. Čekaj, kako si ti to zamislio? To ide tu. Listening to Chill Your Mind Radio. O, jesam ga ispromašivo. O, jeven ti budalo. Sam dobro napravio. Ali ovaj nisam.
Znači ovaj tu ne smije biti i ovaj tu. Znači ovaj tu smije biti. Ok. Šta kaže ovdje sad? Ovo je tu i ovo je tu, ok. Znači ti ne trebaš. Znači ti možeš. Malo stisnut. Dobro. E ti nazad. E. To već... Da. Se malo izjebuckali, ali dobro. Imamo ovo je krivi jaran. Imamo tog jarana. Ovako. Tako. I tako. To će ići tu negdje. E sad dajmo di ide ovaj. Šta se trzaš, jedi govna bole, hvala ti bole. Uplaći me budalo jedi. Opet si skočio. Baš uživaš, a? Pa normalno da uživam. Pa jedi govna. Pa ko? Pa nisam ti ja kriv. Što ne smanjiš zvuk za donacije? Ma ne znam. Uplaši me jebote. Čekaj, ovo ide gore ili dolje? 1, 2, 3, 4, 5, 2, 4, 5. Oh my god. Ide skroz dolje, da. Tamo sam krenio bostove. Video sam. Znaš šta je bilo, ja ću sada prekine live, ako Rule ne gleda kuš, onda će on kasnije gledat, pa će mi da sam završio da vidi kak izgleda formula. Kako se imaš sat vremena sad će? Da, da, pa taman za još ima jedno pol sata za idući live. Onda kasnije reš pošao igra. Čekaj, dobro sad ovi veliki delovi dolaze, tako? Pa, nije, pa ima dosta još i ovih. Sitnijih ima. Sad je ono, ali po puno dijelova, jer znam da ima 134 kao ono koraka, ali ja sam na 111. Ili 150, ma ne, nema još. Ili 150, 150, eto, još 40 koraka.
sad je samo ono kružinga. Evo ja pojemu giveaway-ima, pošto ima ih više. Neko klika, on svaki sat vremena stavlja ovaj 1000 eliksira. Ma gdje to, što to? A, treasure box, znaš ono. A, dobro. E. Sad, lik stavlja na svaki sat vremena, stavi po 1000 eliksira. Znaš. Dobro. A trebaš... Trebaš samo da, na primjer, da ukucaš neku reč u chatu ili... Na početku je bilo da ga zapratiš, znaš, kao da zapratiš i za sat vremena i da sat vremena da ga gledaš. Okej. Okay. Znaš. E sad, on verovatno s tim, kako se zove, eliksirima ili šta već, kako, on to privlači publiku da mu ostane, znaš, da ga ne unfollowuje. Tako je, da. Evo ti kažem, gledam ga već... Jedno 3-4 sata, na svaki sat vremena izbacio po 1000 eliksira, naravno da ja nisam dobio ništa. Više sreće drugi put. Znači ovako, izbacio je do sad 1, 2, 3, lago sam, 3 puta po 1000 eliksira i 2 puta po 500 eliksira. To su prošli. To ti je $40. Dobro, ali koliko njega ljudi gleda? A gleda ga sad oko 100 ljudi, 99, 100. Dolaze naš, vidim ga psuju, kao nisam ništa dobio, naš. Evo sad za 14 minuta. Iće, još jedan. A on to ovako izvlači, a? Pa ne, to ti automatski. Aha, automatski. Da, ne odabire on. Pošto kod Špakija, Špaki pravila te male treasure boxeve, znaš, po 5-10 eliksira, pola dobila ona, tako da. A. Mislim, ne ona, nego ona njen drugi account. Da. Ona i MC pokupili sve nagrade. Mogu mislit. Brb, ode zapalit. Ajde.
Šta misliš da je bolje? Ode čovjek malo da... Otišu da izbuši. I ja kažem, vodi. Čist neprofesionalizam. Još nam onaj drugi rule čeka da Krki završi ovaj... Da može na miru da odgleda ovako ga Krki zeza sa live-ovima. Kao sad će da oduži ovaj da ne može, mislim da Rule ne dočeka da ovaj završi formu. Kako me bodi? Nisam nigdje ošao. Ošao za palto stvari. Šta ima bodi kod tebe, odmaraš? Sad ovo ide. 2, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. To. Petica. Kruzić. Trinajska. To je jedan.
4. Onda kad si vidio poruku jutros na, u grupi. Dobro. Mi bili tad na TS. Pa vidio sam da je... Ja sam je lojevala i... Vidio sam da... A jebi ga, moram raditi. To jesu. Vidio sam da se kavica pila. Kako je bio ti rule, steki, jaca? Što je to? Steki još... I posno je ušao. 5 minuta i... Sad će teki da dođe, rekao je da će doći, mislim rekao je da će doći, tako smo se dogovorili oko 8. Uh-huh. Igramo skame. Skamića. Ču lajvat? Ko? Pa ti. Ne mogu ja krke, još pogotovo s ovim internetom. Lajvo bi ja bilo šta. Da. Ali, kad ne ide, ne ide. Ne znao sam, sam sjebao. Vem ti udalo. To je ove kratke. Tonka stek i još neki. I ona je to naučila. Da, tebe sad muči samo internet, jevi ga. Ne toliko komp više. Četiri komada idu tu na krajeve. Jedan. Dva. Eh. Čekaj, ovo ide.
Mi je vuk, a vuk na vrat, upadaj. Steki on. Evo to. Ćemo staviti da ne dižem opet. Šta ovdje kaže petice? Dva. Mogu učkriki, pa normalno da možeš, jel, nisam live sobi. Pitaš gluposti steki. Ima ohoho live soba, ja nikad kad streamam, znači nikad. User joined your channel. Uvijek se može ući. Orku znam. Ja dobijam upozorenje svaki put kad uđem tako. A znam, znam. Stefane! Uboliki stanac. Jel, radamo nešto? Pa ja sam samo ušao u igricu, ček. Ne vredi mi sad ulaz bez osa. A ti ako još možeš ući pa idi prema bazi, pošto sam ja tamo. Čekaj, ja ću te čekat. Hoće li to krki? A hoće, jevo. Ja, ali izgleda će to jaja, brate. Da, da, dobro. Boš lijep izgleda. Sam, baš kažem, bolet, žicira me to što... Znaš, ne mogu stavit PDF lijepo na komp i... To je... Što? Pa zato što je, nije Lego, kužiš. A, to je neka druga marka. Ma, to je Kina, s AliExpressa. Što, brate, ali stvarno to ja izgledam. Da, da, ba i ove su sve ko od Lega, još sam ova sad. Neće da muči. Dobra kopija Lego. Da, da, da. Pa ima i Lego ovaj set ovakav, dvije i ne znam koje godine. Za 150 eura polovni možeš naći. A koliko su ovaj plaća na Aliju? 300 eura. 30? Da. Ovaj, a... Daj mi reći koliko si čekao sa AliExpressa, brate, da ti dođe. Pa, na primjer, imam tu drugi jedan set, onu mješalicu. A jebote, nju, pa, dva tjedna, ja mislim, malo više. A tak nije dva tjedna, a ovo sam čekao skoro mjesec dana. Pa to pitan, ja sam bio naručio radio za auto, jer sam jedino tamo našao, znači u čitavom svetu, eBayu, gdje god da sam tražio, nema, samo tamo, na AliExpressu ima. I naručio, brate, čekao sam dobrih dva i pol mjeseca da mi dođe. A kaj, ma mislim sve ti ovisi. I imao sam jedan poruke sve kad je on poslano, piše da je poslano, napušta Kinu, ovo ono. Ali dok je to napustilo Kinu, sine moj, on je negdje sa brda val poslao, ja znam. To je bilo jedno 500 gradova ono u Kini, na kineskom piše gdje je sve obišlo da bi izašlo iz zemlje. A da, sve ovisi je. Ali dobro je, ne žalim se. To se žal, brate. Za te pare je... Za te pare, brate, izgleda, to je ekstra. Brutalno, meni bar brutalno izgleda, ovo što bi, koliko vidim na kameru. Da, da, da. Pa ono, paši... Ovaj prednji spoiler isto baš lijep izgleda.
Sve, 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 okej, okay, da, i nema puno boja. Zagre, ja, nema ni, steki, nema ni da ulaziš. Ko? Za 5 minuta server restart. Znam, rekao sam ti, čekam 8 sati. Da, da. Rekao sam tebi, uđi i trči prema bazi, razumiješ, trči 5 minuta. Onoj, military, pošto sam tamo, ja ću te čekat u onoj kuhinji, ali nisam ja nišlo. Ovo je military. Pa, gdje smo išli svaki put. Gore ona, iznad nas. Ovaj... Ma dobre ove usise, a pre nje, spoiler. A, fora izgleda. Neću ja stići, ja sam tu kod nas. Pa ne, pa trči, brate. Ti stigneš, izbacit će ti igrica i kad se restarta samo opet uđeš na sve štrčat. Ne vezi ima što ne štiće. Tebe će igrica spavna tamo gdje si dosto. Znači ovdje... Stiker 1, stiker 2... Otko to krake da koristiš Mozilla, brate? Nemam pojma. Ja to nisam vidio godinama da neko koristi. Uvidno nalepnice što znam. Da, da, no, su... Ekstra je. Ej, bar te kad pogledaš sam da naručiš nalepnice na koštale 300 eura. Mm. Ovaj, si gledao Lamba kad sam slagao? Lamba? Da. Ja sam njega gledao sam onaj... Doći ja sam. Čirokija. Op, Čirokija. Defender ono. Ma... Bogatio. Verona. Nisam Verona slagao. Plavi. Ne. Sve je bilo ono plavo što si slago. Plavo? Plavo je bila mješalica. A, Sena. Ona McLaren, Sena. To mi je bio prvi. A to je McLaren, bio... da. Lambo je zadnji, da, Lambo je zadnji, a McLaren je prvi set koji sam uzeo od Lega. Znam da je bila, sjećam se slike koji uče vlad na live, onaj početno kako je da, izgledalo. Da, to je plavo, plavo. To je bio prvi live. To. Na njega nisam lepio nalepnice sve do sutra dan pa sam poslao u grupu, jel tako? Nisu u live-u polepio. Mislim da je tako bilo, malo ujutro se ja to završao, do neko doba sam, sjećam se. Čekaj, ovo ide ispod. Čekaj, šta je sad ovo? A šta je to što se guro prstom? Ko guma neka. Koja guma? E to što držiš u ruci. To crveno dugo, duže malo. A, ide plastika, komad plastike kao dio. To je sa strane, sam je ovo nešto sa drugo patit. Ovo sam još zaboravio staviti sa ovo. Zaboravim pola stepova, jeeej. Kako ti se sviđa sad SnowRunner? Au. Pa meni se on od uvijek sviđa, sam što ja nisam njega igrao kući, ali mi ono bilo toliko... Znaš, sam je opet bilo ono... Onak mi je... Nije... Ja sam igrao... Možda pre 2-3 mjeseca malo... Mislim malo rešio sam 3 mape uglavnom. Nisam aljasko rešio. Au. Ali sam si skinio modove, ja. ništa ja. Pomaganje. Pa modove, skineš si... Samo drugi dupčiji kamioni i to. Da, vidio jeba to, nisam stavio... Majka da... Na početku sam... Nam, ja sam uzeo... Rastavljati. To je to, znači... Ovaj, ja sam skinio onaj neki, kako se zove, jel jar, jel tako nekako... Scout onaj s tri osovine. Ma vi ima modova milion sad. To je neki Chevy Kodiak, ne Kodiak, neki je Chevy, jebote mali, ali je... Gazi svagdje. To se ja da je malo da lakše, ne sviđaju mi se baš ovi u igri auti. Zato sam ovaj... Činio si malo modova, što da ne, jel? Pa da. Nije to ono ništa da nema oštećenja i ti gluposti što imaju.
čak ima, kako su napravili jebate oštećenja, malo jebate, samo onaj amortizeri, suspencije one kao, to ono jebate, dodoše jebate malo samo. Nak svaki kamen, da gaziš brže na kamen, ajćo. Ali trčiš bole? Gde? Gde? Pa tamo ne trčimo, ja sad mi izbacilo. Bo. Moram da se... suicide da napravim. Zašto? Pa zato što sam bolesan tekli, pa... Pa samo si... Zato što mi je maks stamina 50. Ano šta vredi? Sačuvaj taj backpack i to sve. I... Da. Ne. To je to? Otkini si vrat. Okay, ćemo mi tebi smetat ako mi igramo s to? Ne, zašto? Pa pričat ćemo. Čak naproti. Nadal sam ja ovaki, onako svakako dosadan je bila kad streamam. E dobro, sad ti moraš malo... Da, moraš kao... da gledaš da se koncentrišeš malo što radiš. Boj. Pa pošto znamo da je Krki ova najveća, kako se zove... Tračara. On sad će kaže, a pa ne smetate meni, a... A kasnije će da nam tračar rule tu kako smo mi upali u live, da se žali, onda će rule nama da skine permisije i tako. Znamo li kako te... Da, bazi se. Ili ko što... Nisi u live, subi! Šta hoćeš? Ovaj... Slažem Lego samo zbog rule, te... Pa da mu se uvučaš u dupe. Da. Bole, ukrao sam ti kvad, ako ćeš ti uzmi sebi još jedan. A jok. Pa onda trči. Pa ne treba nam. Pa ne znam, možda ga neko i ukrao, ja sam zaboravio, ja sam ušao u bazu, ja sam sam izašao iz igrice, ja sam zaboravio da je ono 101 baze, van. A i ti si ga ostavio u žbunju. Pa ja sam mislio da ćeš ga staviti unutra, ali da, nema. Samo što mi nisi rekao. That was she said. Ako hoćeš doći, ja po tebe. Mm. A doći, krenit ću. Kreni ti onako uz reku gore, a ja ću se spustiti iz reku. Čekaj. Da ne trčiš. Oj, ako me robot ne ubije, ne znam kako ću se spavnat sad. Joj, ja čujem ga. Ne. Jel prazan kvad? Kako misliš prazan? Pa... storage. Da, ja povadio sam sve ubacio u autom. Da znaš, sve što je bilo znači u njemu. Dobro, zato što meni treba, kako se zove, auto je pun, nisam mogao nikse da ostavim. Krećem ja po tebe. Krećem ja rekom sad polako. Oi.
Šta je ovo? To je petica. Onda ide jedna ova. I za kraj ide ovo. Aha. Tup. Pa da vidim gdje sam ja. A usunio. Idem samo ravno. Idi pored reke. Ja moram prvo doći do reke. I sa kontom bolesom da kupimo municiju koja nam treba i puške koje nađemo, normalno. Sada će nam nekažnje municija, sam zauzima mesto, a ne koristimo. Pa to... Čekaj, na koju si ti bazu mislio, Steki? Na gore, brate, di smo išli s ostalo, onaj prošli vikend. Na snegu? Pa da. A di si ti otišao? Pa ne, ja idem tom rekom gore. A zato sam ti rekao, ideš uz reku. Ali me čuješ? Čujem. Pa, čuješ. Me čuješ auto? Ne. To te pita. Ali vidim ti nik ne. Aha. To sam mislio me čuješ, a ne... Ovako čuješ. Čuješ se, čuješ se. Sada ti puška sad ne ispadne kad sedneš. Neće imam slobodno slovo. Da kad se ti zalepimo, ko je tupan i glupan. Nemoj da pišaš, bole. To je, ovaj kvad nije toliko ni loš, on se jedva čuje, bole. Stavimo nju gore. E, tako. Šta kaže dalje? To je to. To
je to? Me se sjećaš bolje onog česta tamo gore što smo imali? Da. Još uvijek je tamo i punje. Pa kažeš? Još je gore i punje što više. Zastaje se neke gluposti u njemga. Niko nije dirom. Vidi ga. Imaš i u njega, možeš staviti nešto kod. Uviđao. Imaš neke stvari u njoj. Nešto ima dobro ovaj šanže za M82, ja. Vidi zombija. E pa imam ja šta da ostavim, bog da sam nešto bio. Bandaž. Imaš unutra jednu bandažu, pokupe hoćeš. Sve je isprazne. Osim unijeci. Pa da. Čekaj, čekaj. Ja sam povređen, bog te. Zbog čega? Da, krvariš. Zašto? Pao sam s motora, bog. Da, da. Tampon stavik. A pao sam s motora. Pa zbolim, imamo zombija tu. Da, čućiš ja sa valom da ga ubijem ili... Ne, pusti. Ja onaj, djavo. Njega ubije. C4. Njega ubije. Ovo pusti. Eto, ko nabije, taj dobije. Jesi me uspeo udarit, mamo ti jebe. Te pazi, teke. Da ima kako... Ne možeš ga ubit, bog te. Glavno mi se sačmanjic. Pazi na ovoga, robota. Neću da trošim vode na ovog. E, imaš nož? Imam. Daj. Te u stvari uđi sam raseci ovu košulju unutra. Samo je raseci treba mi zapandrži. Koješ ga? Da. Da si ga vidio gdje? Vrate. Prebaći ja na kalaš. Jesi ti otvara bazu ovdje? Ti. Ovo malo kućicu pored. Da, tu sam se spavno pa sam izašao. Jel imaš SVD kod tebe, tvoj? Ne, što? Eto ga tu on, pazi. Čekaj, za glava mi se puška jebena. To je to. Hoću. Pošla mi se puška, bro. Šta se dešava danas, a? 5.56, to može, to ide onaj. To je jedan... Još jedan... Ovdje je jedan... Ne. Vanjsku stranu. To i to. Ubio bola. Nije me ubio. Vodio me jednom samo, Osović ti otvrno vrata. O, di si debil, šta ima debil?
E, sad ću ovo razvalit, već vidim. I opet sam ostavio ovaj džavo. Koji? Night Vision. To je to. To je to. Idem bola, idem bola. Stani odmah desno. Brat. E sad možemo da prelutamo. To je zbago, jel puca bez zeba? Ehi, što uzeti aspirin? Da ne znam, jel pomaže šta? Ćete nabiti, pa je makar mi zadnje bilo. E, tako, još, dobro, dosta. Sada ako je unutra, neće biti dobro. To? Ma ja njega lako rešu. Pobegnem. Dobro, idu ove dvije. Čekaj, ovo nisam mogao staviti prije, pa je... Još jedan asfalt da uzmem ili ne, tako? Ajmo, koja? Asfalt! Ući ti kurat. Ne znam stvar ako imaš metaka za nju. Znam. To. Ajmo dalje. Bem ti što smrde gume. Pfu jebote, ej. Kiselom kupusu. Bem ti kinu ti je već. Boje. Ma da. Kiseli kupus. Ali onako ona je što još nije zavrio što bi se rekao. E, fora je štegi što sam našao. Zagorio. A šta će ti to benzinska 200 metara od kuće našta? A sad će ovaj da pukne, sam ga iznerviraš ovako, tu blizu dođeš i onda on... ...pukne to nekom. To je to odavde, a? Imamo ona vrata sa strane. Dobro. Dobro.
Kaževa 4, jedan na drugu. I samo jedan ovaj. Ono i ovo. Ovo je večer. Tako. A svali još jedan. Jel' moguće? Pa jeba njega, koji se... Tu? Koliko trebamo? 2, 4, 6, 8... Dobro. I na ovo ideš jedan put. To sam 5 metaka za to. A slavno. Znaš da možeš obijat ovo i bez lockpicka? Kako? Crossbowom. Crossbowom. Imam ja jedan ako ćeš obijat onaj drugoj sobi. Al traje malo. Poduš. E, ponosim ja za lockpickanje, ne bojiš. Lockpickaj onda. Lockpickam, pa šta radi? Mene. Imam kod da lutaš nešto. A, lockpickam i lutam. Odmah. Tako. Šta ova dva ubijaju pozadin? Ma, s kama igraju. Evo ga, još jedna eksplozija uskoro. Iznad nosa. Čuj ga. Znači sve po dva, jedan, dva. Oni idu u sredinu. Ovi idu na kraj. I ovi idu u... Direktno se izveću. E, špuhni. Tako. Našao sam metke. Dobro. Onaj veliki snajper. Ovo kad nemamo snajpera, ja to gledam. Nemo što da kupiš tek. A? Taj ne može da se kupi snajper, ili... Ne. Ovo ne daj. Dobro. Ovo je bilo lagano. Pa pošteno šta. Dobro.
zato sam malo pre OP. Kažem, kreni ga. I ovdje ide jedno svjetlo. O, ti pucaš? Da. Puća loša. Ne vidim gdje si. Od mene. Gdje si? Skoro sam, skoro sam. Dobro, dobro, reče se. Poce, pa nije pumperc, ako ništa. Jesam, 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 jesam. Ovdje ide ovaj. Ovdje ide petica. Ajmo, ajmo, još malo pa nestalo. M9, flashlight. Pištolj, ona. Znači ovdje ćeš broj 16. A ovdje se bole stvarno, stalno spavna ova vatra. Šta je sa toolboxom? No, ja ga izbaci. Što? 16, samo ide 15. Imam loše metke u sačmarici, onda nikad neću da pucam. Evo ti. Pa, ba ne ne ne, napunio sam nju, imam joj metaka za nju. Ali jebi ga, ne biram ja koje će onda puni. A možda i ona loša, koliko je, ali... Znaš koja fora kad opališ njom ovde? Onda se jedva čuje, onda se zuji ti ušima kad opališ iz nje. Ozbiljno. Hvala zato što si zatvoreno kao. Tak, ne nađem ništa. Našao sam nešto bolje, ne znam šta je. SS12 ma. Eto. Pumperka. U, to je ta dobra. Izbaci ono. Nisam izbacit će ovo, ja te napunjena je. Slaba je. Redi s njom.
To je to, a? Imamo ovo vrata. Dobro, ćemo... A to je ona apoteka, šta je? Za kraj ostavit. Evo vam desno. E. Kažu naopako krenut, šta ja znam, pa ljepše mi ovako. Nego ovako na veze. Šta je ovo sad? O, bol, uzaram, e. Pa de pucaj ga. Ne vidim ga, bojim se da ne pogodim tebe. Bumio, nemam što ovaj dio. Imam ovaj. Aaaaaah. Sam da šira, tu bit će me majmone, tamo nam tignem health, sam 10%. Evo ga još jedan. Ma nek bude ovako, komu jebe mati. Još jedan. Bolje može gore. Ubit će sad mene. Neće. Ubit će me. Bago sam se. Ne? Ne mogu. Prkni bre. Pečaj se ba, imaš vama kod mene ovih. Ne imam. Ovo je tko trebalo virit gore nešto. To je meci zelenje, dobre pokte. Koji kurac jebate? Šta ima? Šta mi sad govori ovo jebate? Pa daj. Jarane, si normalan. Pani, uz jedan čošak. Se prema nama ne gledaj. Ajmo ne, ja sam pobegao, bole. Možeš, ajde, otišao na kontra stranu. Idem. Ne mogu, kad dođemo u bazu, mora da se ubije. Naknadno stavljanje, kakve su ovo instrukcije, pa jebe vam tetku, upo. Ti kad budeš spreman, recite. Tetke. Šta se skida, ti še uptan. Aha, a ti odnesi ovo sve. Ja, ili imaš mjesta u... Ima maunu. Za čega treba, šta? Čekaj. Ako su puške, nemam, ako je nešto sitnica, imam. Ne puške, šta će? Pa ne možeš ostaviti torbu, brate. Mogu, ne.
Stavit ću... Ajde, odvešću te do tamo i kad dođem tamo onda se ubijem. Pa se patiš. Kada ti mi je puška? Ne patiš se bez razine. Ma, dropam šotku. Šljem. Rukavce, cipele. A, neću cipele. Rukavice i šljem ću. A cvikere, brzo, ove, žurio sam. Čku materinu. Rokaj ti. Sve pokupio. Nemaš tu dva piva, napij se ko stoka preš, polomiš glavu. Neću. Evo jes, to ću ostaviti onima što dođu. Vidj, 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 da li je što lopi. Ubi se bol. U ime Oca i Sina i Svetog Duha, amin, već maja paga. Neka te čuva Svet Ilija, gore. Sada kad mene roknu na putu do kuće. A, valjda neće. On će fino stati još na toč... dizela. Ups. Hoćem malo auto da se pušim. Ljudi, evo ga za kraj, lagano, gume stavimo. Gotov sada. Samo još gume. Osim guma, još gume i to je to. Da, da. Jesi oživio, Bule? Jesam. Da, zdrav. Ja već lutam. A ti lutaš, bebu. Kaže, ovako. Jako se meni više sviđa. Samo malo. Kaže, ne ide ovako, nego ide ovako. Pa ćemo staviti tako. Jako što zna Kinez, ali dobro. Ej, što je Kinez govor kako ćeš ti slagati. Da. Tako. Ja sam Bole probio plućno krilo. Sam pao s motorom. Jel si pao? Da, rebra. I pluća, što se ti imam. Da me ti zajebavaš. A ja ću te gurnit pa makar. To je bilo zadnje. Ovo je krk i opasno, sam neš gura. Ti vidio?
Ili ću slomiti ovo. Ovo je gasolina, sad ćemo nasut gasa. Jo. Čekaj. O, brb je. Tu sam. Šta si rekao, Bola? Oj. Jesi ti blizu? Onako, što? Tu sam pucnjave. Ja pucam. Ja pucam, Bola. Moram stat na benzinsku, na to čurbe. Pa ganjaju me ovim. Jo, živom vidići. Kaže, da je ovo pospremam, pa ćemo onda, jel da to men tu niš ne smeta. Znači imam rezervnih dijelova, možemo live ja nešto sastaviti. Malo dugo mi je ostalo baš puno rezervnih, ali to je više, još te nisam stavio nešto vjerojatno. Plus, što dobijem ekstra rezervne. Jel još uvijek čuješ pucnjeve, Bola? Ne. To si ti bio. Tako da. Evo ga. Mislim da ovo makne malo. To. Tako. Znači to je to, ljudi. Spoiler se i diže. Prednji. Znači mislim da se oni lako iskida. Ja ovaj sam nešto gura, samo se nešto diže. Znači ovo ne skreće uopće puno. Iza se može otvoriti, vidjeti malo motor. Spoiler se spušta, diže zadnji isto. Amortizeri su, znači... Ole, došlo su. Sva četiri imaju. Uglavnom, formula je... Ne vredi ti, auto je pun. Znači, baš, baš lijepo izgleda. I dosta je velika. Uglavnom isplati se. Isplati se uzeti ovo. Malo je jebenije za slagat, ali... E, više se ne puši. Pa ima jedno 40 centi ulje. To je to, ljudi. Završili smo. Hvala vam svima što ste bili tu. Do idućeg live-a. Bye.